Kod mene je to nemoguće da se desi. Ana Ćurčić i Zorica Marković su i dalje razgovarale u ekonomskom dvorištu o odnosima u Biloj kući. Imala sam ja sukobe i sa Mićom i sa Ivanom na farmi. Znam ja kako ide ta priča. Ja sam sa Mićom se svađala 10 godina, poručila je Zorica. Meni nije jasno da napadaju jer imamo drugačije stavove, govorila je Ana. Njemu je učešće u realitiju da se bavi spletkama, da se kači za tuđe riječi, podjebava druge ljude. Nema trunke ljudskosti u njemu. Ne mogu oni sa mnom. Neću im dati to, rekla je Zorica. Nakon toga one su komentarisale Zvezdana Slavnića. Lepo je Brandon rekao, životinja ne može da kontroliše nagon, čovjek može. Ja ne prihvatam odgovor da nije mogao da se kontroliše, komentarisala je Ana. Muškarac je, on razmišlja sa K. Hteo je da ga metne, a ona je igrala reality, rekla je Zorica. Kod mene to nije moguće, ja kada volim, ja volim, rekla je Ana. Kod tebe, ali ti nisi muškarac, dodala je Zorica.